Nisi, ti bio se zaljubila u igri. Nisam. U igri si se zaljubila kasnije. Nisam ni bila zaljubljena u tebi. Pa jesi, nemoj. Nisam. Nisam te ni voljela, nisam ništa od toga. Jel ti lakše? Aj samo me ostavi na miru. Pusti mene da komentarišem šta ja hoću, da se ja bavim odnosima kojima ja hoću. Tvojim likom i djelom se ne bavim u realitiju. Ne možeš se više baviti mojim. Ali ne komentarišem te, Filipe, ti mene komentarišeš, ostavi me na miru, jebote. Pa nemoj da mi pričaš, došao si u pušionu da mi izađi napolje, kao što si do sad izlazio napolje i izađi. U pušionu samo sam te rekao u prolazu. Pa ti vidio da sam ja uzela cigare sa stola, dok si komentarisao sve si raščivio i tako dalje. Ne, onda sam se okrenuo pričao nešto kao s ličom. Znaš kako sam ponašao prema meni? Kao da sam ja malo dijete koje je glupo i ne zna ništa. Ja čujem sve. Ja znam kad on radi neke stvari zašto ih radi, razumiješ? Nisam budalo, toliko poremećena. Budalo. Okay, znaš šta je bit? Što se za 20 dana za 20 dana sam dokazao ono što sam trebao dokazati, ko što vidi, sam dokazao prvi put. A vidi, imam još 2 mjeseca, možda ćeš me vidjeti u nekom novom ljubavnom odnosu. Daj Bože. Pa će ti to biti još daj jedna Bože šansa da imaš potvrdu svoje sumnje. Toliko, ne, samo me ostavi na miru. Nikad više mi se ne može nametati. Okej, okay, ostavi me na miru, okay, niko ti ne nameće ništa. Ja sam tebe ostavio davno. Dečko živi u svom svijetu, po brlozima, štekovima i tako dalje. To je tvoj život. Etno, sela i tako dalje. Pusti, moj život je preljep. Pusti ti mene, šta ću ja da radim. Pusti ti mene, šta ću ja da radim, šta ću ja da komentarišem. Ti u temi u kojoj nisi, moj, nemoj da komentariš. Moj život dok takva, za razvod nisi takvo spadalo nije ušlo, za razvod nisi je bio kriv, još bolji. Ja sam kriva za svoje postupke i to je to. Tako, ali bi nemoj više prebacivati i naglašavati. Ne da komentarišem te, isključila sam se 20 da dana, dečko, ne komentarišem. Ko 20 dana, 24 sata. Šta daj Bože da ti mene više nijednom ne budiš. Ja tebe nisam uzela ni dobro, jednom. Dobro, neću da s tobom uopće. Pa odjebi, ti si došao u pušionu, okay, nisam ja. Samo sam ti rekao. I ulaziš sa pričom u pušionu. Samo sam ti rekao da si meni nametnula ono što si ti radila. Ma ko te jebe, ne interesujem. Evo ja si igra, okay, igrala sam se s tobom, bio si igra i ko te izađi, jebe. Ajde, izađi. Neću da izađem. Dobro, ja ti došao, majmunčino. Okay. Pa ti si rekao došao. Jednu rečenicu. Pa što jednu rečenicu da govoriš? Što se obraća ženi koja je zla, odvratna i sve ostalo? Ja si gnjusna. Pružio si ruku ovdje, zaveži više usta. Tako, okej. Pa začep. Evo začepiću. Ko te jebe? Evo ko me jebe. Gotovo. Ne, bre, kakva torta. Dalila, ko te ne zna, skupo bi te platio. Namjerno se deraš da čuje Anđelo kao njemu. Zajebi me, zajebi me. Dalilu, ko ne zna, skupo bi je platio. Namjerno se dere kad Filip uđe u pušionu kao zajebi me da bi čuo Anđelo. Nema Anđelo što da čuje. Anđelo Dalila, je tako si lagala i za Filipa. Anđelo je druga vrsta, skroz. Više se Dejan stresirao. Ja sam ti, Đedoviću, ponosan. E vidiš, ja